Dobar dan svima, poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, neću vam dugo uzimati vremena, hoću samo kratko da možda probamo da sumiramo neke rezultate u ovaj moj treći mandat. Naravno, iskoristit ću priliku da vam se pre svega zahvalim na podršci i mislim da smo dobro radili u tom delu da smo imali dobru saradnju. Rad turističke organizacije Pirot ne može da bude bez gradske uprave, bez vaše podrške, bez pojedinaca. Dosta se toga pričalo i o turizmu, moram da kažem i na ovoj skupštini, drago mi je da sam čuo neke odluke koje su me oduševili i mislim da sve to ide u tom pravcu daljeg razvoja. Što više pričamo o turizmu, verovatno je razvoj sve brže. Međutim, sam razvoj turizma, pa i naše destinacije, ne može preko noći, ne može za dan, dva, tako da je to proces koji traje, ali želim samo kratko da se osvrnem na to, da kažem da smo, pa možda od svih turističkih proizvoda koji su aktivni u strategiji, da smo gotovo sve obuhvatili, da se dosta priča o Pirotu i možda u tim nekim nastupima, reportažama, nastupima ka medijima, našim sajmovima, manifestacijama smo nekako napredovali, ali ostaje onaj deo gde nismo možda rešili problem zaposlenja mladih kreativnih ljudi u turizmu i povećanja na neki način tih poslovnih prostorija naše javne ustanove, koji je najmlađa javna ustanova u gradu i da će to možda biti motiv mog angažovanja u narednom periodu, da što više mladih ljudi uključimo u proces razvoja turizma, da nam pomognu, da proširimo prostorne kapacitete i prostore, da možemo da funkcionišemo i sa suvenirnicom i sa infocentrom, da zajedno sa gradom završimo projekte koje smo počeli i one koje nas raduju iz oblasti infrastrukture, naravno s podršku i Vlade Republike Srbije i svih ministarstava. I ono što će biti možda prioritet kada, ja se nadam, uskoro usvojimo i plan generalne regulacije Zavojskog jezera, da krenemo da taj turistički biser i potencijal maksimum iskoristimo, da počnemo da uređujemo taj deo, da obratimo pažnju na Dagbanicu i niz drugih projekata, naravno i u promociji. Iskreno, od prvog mandata 2013. godine imali smo negde oko 10.000 noćenja, sada smo preko 50.000 noćenja, imali smo 200 kreveta u gradu, sada imamo blizu 1.000 kreveta i date 2014. godine, sećam se da smo organizovali snimanje na trgu Šarenice, jedna je popularna emisija na RTS-u i te goste nismo imali gde da smestimo, nego smo ih upravo u hotelu Stadion, tako da i Hotel Stadion i Vrelo i svi drugi projekti koji dolaze u tom pravcu bit će sigurno mnogo značajni i za turističku infrastrukturu i suprastrukturu, a ja vas molim da bilo koji predlog, ideju, sugestiju i mišljenje kada je u pitanju oblast razvoja turizma, jer mi to ne možemo sami, svratite do naše javne ustanove i da razgovaramo o tome.